O temama o kojima ni stariji još nisu postigli dogovor, niški srednjoškolci debatovaće tokom vikenda. Pravo žena na abortus, legalizacija gej brakova, zaštita od poplava i obrazovanje Roma nazivi su sesija o kojima će učesnici dati svoj stav. Sve ovo raspravljaće se u okviru simulacije rada Evropskog parlamenta, koju tokom vikenda u Nišu organizuje Evropski parlament mladih. Teme jesu škatljive, to je tačno, ali svaki komitet ima dvoje vođe komiteta, to su uglavnom studenti iz cele Srbije i Evrope, koji su prošli edukaciju i jako su dobro upoznati s ovim temama, pa im pomažu da oni teme prevaziđu. Iako su, na primjer, tema homoseksualnih brakova nije baš popularna u našem društvu, imali smo jako veliki odziv. Imali smo 104 prijave, od 104 prijave čak 32 stavilo gej brakove kao prvu želju. Organizatori su zadovoljni interesovanjem svojih drugova jer je, kako navode, značajno da napokon mladi iznesu svoj stav o važnim društvenim temama. Samo zasedanje će se održati 21. i 22. marta u prostorijama koje dele zajedno Prva niška gimnazija Stevan Sremac i gimnazija Bora Stanković, dok će generalna skupština biti održana unutar prostorije Skupština grada. Evropski parlament mladih, generalno našoj Srbiji, je jedna od jedinstvenih organizacija koja to dozvoljava, čak mislim u Nišu jedina. Bitno jer oni treba da se čuju, oni imaju svoj glas koji, i svoje jasne ideje koje su, verujem, u nekom delu bolje od ovih naših. Stav srednjoškolaca biće predstavljen u okviru završnog izveštaja. Najbolji učesnici idu na nacionalno, a zatim i na internacionalno zasedanje.